Ana Stane, vi na svojoj koži osetili tokom vaše duge karijere neke negativne komentare, poglede strane kolega. Malo pre sam to Janu pitao, pošto znam da ne stradi vlada ta neka sueta, ljubomora. Samo na estradi, mislite, ne, nije i u vašoj branši. I u svakoj branši. Pa najgore je među novinarima, ja bih rekla, i među doktorima. Ono što ja, moje neko iskustvo govori, to je to. Mislim, da je potpuno, što je kriza u zemlji veće, to je više ogovaranje i podmetanje i to je uvek tako bilo. I baš sam pre neki dan rekla Milutinu, ova zemlja takva je kakva je, volimo je, naša je, stalno sve od ove godine čekam neke bolje godine, neki bolji život za ovaj narod, naravno, meni je sve okej, ali nije dobro da je baš toliko raslojavanje između u jednom društvu. Ali vi kad ste se pojavili, znam da su svi komentarisali, Ana je seks simbol, Ana je prelepa, super ste pevali i dalje super pevate, sigurno da je bilo nečije mesto da ste stali pa su malo onako... Pa verovatno je bilo, znate šta, ja sam to odavno naučila, ignoriše. I to je najbolji odgovor na bilo kakve napade. Ignoracija je jedna, gde me zaista ne zanima ko i šta blebeće iza mojih leđa, mislim da je to potpuno meni nevažno, ne zanima me. Ko se više iznervira kad pročita neke naslove novine o Milutini ili vi? Ne, da li veruješ da smo mi u jednoj fazi kad nas više ništa ne nervira, mi se smejemo.